Vakcine su generalno spas. Pitanje je koliko bi nas danas na planeti bilo da nema vakcina protiv mnogih opakih bolesti. Danas je najveća borba na svjetskom nivou, borba za vakcinu protiv COVID-19. Srbija se snalazi kako zna i ume, dio smo COVAX programa, ali se, kaže predsjednik, snalazimo i na druge načine, što nije nimalo lako. Vjerovatno smo jedina od van zemalja Evropske unije u ovom delu Evrope, od malih zemalja koja je uspela nešto tih vakcina da nabavi. U januaru, februaru i martu bit će mnogo više. Krećemo odmah, čekamo da agencije za lekove dobili su nove uzorke drugih vakcina, da nastave da rade svoj posao, a onda čekamo veće količine vakcina. Ne možemo da se merimo sa zemljama članicama Evropske unije koje su obezbedile na stotine miliona doza vakcine, ali smo reagovali na vreme, obezbedili i avansno platili određene količine vakcina i spremni smo da nabavimo svaku koja prođe proveru naših nadležnih zdravstvenih institucija. Već u januaru naredne godine, kaže Vučić, imat ćemo obimnije vakcinisanje po već utvrđenoj listi prioriteta. Verujem da ćemo uspjeti. Ja verujem da mi od negde sredine januara možemo da idemo na masovniju vakcinaciju ako sve bude u redu sa ispitivanjem vakcina. Kad kažem masovniju, reč je o stotinama hiljada ljudi, možda i milion ljudi da idemo da vakcinišemo. To bi već, ako bismo uspeli to da završimo do kraja januara, da prvom dozom vakcinišemo milion ljudi, to je strahovit uspeh. Tu sad postoje dve škole, da znate, mi ćemo ovu konzervativnu pa ćemo uvek odvojiti dve doze za po jednog čoveka unapred, ali neke zemlje to rade pomalo i svakako pametnije od nas, ali jer oni daju jednu dozu, a za 85% slučajeva je dovoljna jedna doza. Sad problem je onih 15%. Mi nećemo da rizikujemo, zato ćemo uvijek da odvojimo dve doze za ljude koji su već primili prvu dozu. Moji najbliži saradnici i ja spremni smo da primimo prvu dozu bilo koje vakcine koju odobre naše zdravstvene službe, ali smo istovremeno i svjesni kako će to dočekati naši politički protivnici koji imaju spreman scenarijo za oba ishoda, iako se vakcinišemo, iako se ne vakcinišemo, kaže predsjednik. A pitate me ko će prvi da primi vakcinu, da ako bih rekao da sam to ja, da onda kažete jesi ga video, on sebe prvo da obezbedi, a neće našim starim ljudima. A ako kažem prvo će da prime stare ljudi, a njih ćeš da otruješ, a nećeš sebe. Tako da znam ja kako to ide. Čekam da mi ovi stručnjaci što su imali te kontradiktorne stavove kažu koja je najlošija, ja ću tu najlošiju. Pa ima li najlošiju? Šalim se, naravno da nema. To ja govorim. Dobre. Sve su dobre. Sve koje je naša agencija za lekova dobre, sve su dobre. Pratimo zdravstveno stanje predstavljajućeg predstavništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika uz vrhunske banjalučke stručnjake u praćenje njegovog zdravstvenog stanja. Uključen je i tim naših lekara. Čujemo se, kaže Vučić, lično nekoliko puta dnevno i spremni smo da u svakom trenutku reagujemo ako to bude potrebno. Ja nisam lekar da bih vam davao stručne analize, ali on se dobro drži, ali nije stanje idealno, ako to tako mogu da kažem. Nije onako kako bismo mi voleli, ali nije ni užasno, da budem, ako mogu da se tim običnim rečima izrazim. Dodik u Banja Luci ima sve što mu je potrebno, najbolju stručnu pomoć i negu, ali mi smo, kaže Vučić, spremni da ga, ako bude potrebno, u svakom trenutku prebacimo na lečenje u Beograd.